neću reći uspomenu, već sliku o njemu. Mm. Ja najviše volim Sivi dom. Ja Bulevar Revolucije, što se mene tiče, i moram da ti kažem, i o tome hoću da pričam sad sa njim, mada sam sigurno to pričao, već ali ja zaboravljam. Jedna od boljih, meni je sad Ružni prljavi zli, ja kažem, u posljednje vreme najbolja predstava koju sam gledao, ali veliki ansambl, koreografije i tako dalje. Ali dvoje ljudi na sceni. I to što klinac koji tad možda ima 25-6 godina doživi u pozorištu je neprepričljivo. Vladica Milosavljević, Branislav Lečić, Ludi od ljubavi. Ja sam izašao lud od ljubavi od te i svega što sam video u predstavi. Nekako, rekla sam omak, rekla sam namerno i sasvim sigurno ne grešim. Simbol jednog vremena i krenuli smo priču od početka, nećemo da je pričamo od kraja u ovom trenutku, jer ima toliko stvari o kojima želimo da pričamo. Drago nam je što je danas, samo malo kažem večeras, nekako mi je večernja emisija. Naš gost je Branislav Lečić. Jeste. Hoćete možda neki drugi ples? Nešto da rekao, malo. Halo bre, ste vi normalni? Moje ovdje oče da skočim, imamo igrate, umjesto da zovete policiju ili hitnu pomoć. Ne, gospodine kapetan, dozvolite da vam ja objasnim. Nemoj ništa da mi objašnjaš, dozvolio sam ti da vezuješ svoj ribarski čamac u pristaništu za turističke brodove, ovako mi se paljuješ! Igraš ovdje s maloletnom devojkom koja se oprašta od matorog ljubavnika. Spremnog da mi skoči na brod, da mi pobije putnike. Turiste, strance, Norvežane, ljude koji su došli sa reke da vide lepote našeg grada, ne da ih u kopčezima vraćam u Norvešku. Zbog skoka jednog bolesnika. Vi ste bolestan čovjek, čovječe, bolje se lečite nego što skačete s mostova i ubijate ljude. Vi ste ludi, niste normalni. Gospodine kapetane, gospodine kapetane! Neću dopuštiti da me vi vređate. U svo poštovanje vaše uniforme neću dozvoliti da me vređate. Ja nisam bolest. Vi niste bolest. E da, Evani su u studiju i kaže Leka, dobro, ljudi, čujem nešto ste me ogovarali, ali nisam čuo šta. Nisam čuo, da. Ali se nekako naslonio i ovaj insert sa predstave, zapravo, ono što smo na početku rekli, a to je da kada si ti u pitanju, svako od nas ima svoj omiljeni deo i svako se referiše na nešto što je njemu blisko. Ja sam rekla Sivi dom. Ja sam rekao Bulevar Revolucije i ovaj... A koleginica iz režije pustila. Aj, molim te, aj sad stvarno pogledaj. Stalno nam sad dolaze gosti i pričamo o predstavama. Počitao sam sada Ružni prljavi zli. Stvarno u posljednjoj sezoni, kapa dole. Međutim, tada u toj predstavi Ludi od ljubavi, ja sam prvi put vidio, to je ono što ja inače sam erotomar, ali sam prvi put vidio da dvoje ljudi na sceni može da uradi taj ljubavni zanos, ljubavni odnos na način da ti nekako se grudi ti se napune, a nije banalno, nije bizarno, nije vulgarno, na najbolj... I to ste stvarno ti Vladica tad uradili. Ja sam otišao kući i rekao sam, znaš šta, kad si glumac možeš sve. To je Ludi od ljubavi, Sam Sheparda u Steni Supice, tad je Stupica, već je to još pre nego što je pozorište izgorelo, ali je bila živa i scena kamerna i jako dobra, nabijena energijom. Mi smo uživali u toj predstavi, tu i Pepi Laković, pokojni, Dubravko Jovanović igrali naš četvoro, Vladica Milosavljević, i tu je publika dolazila po 10 puta. Mi smo prepoznavali ljude u publici. Čak smo jedan detalj zanimljiv, pošto ja tamo kao fizički radim neke sklekove, i u jednom trenutku kad ja to radim, u prvom redu, pošto je jako blizu, ovako devojka se naslonila zajedno s dečkom, naslonila se i broji mi sklekove. Znaš, i kad sam ja izgurao stotku... A dečko je broji sekunde koliko ona tebi broji. Ja ustajem i kažem, koliko? Nju pitam. Ona kaže, 100. To je upravo taj odnos za koji kažu da ta predstava je posebna. I o tome se priča i to je nešto što je izgleda kada je zapravo taj odnos bilo vrlo posebno. Jer u domaćem pozorištu, u domaćem filmu, u srpskoj pa i jugoslovenskoj kinematografiji kažu da valjda su toliko to režirali ili radili muškarci da taj odnos i da taj pa naboj je umeo da bude loše predstavljen. Ovo je jedna od stvari gde je to izvedeno na način. To je najteže. Odmah da se dogovorimo. Mislim, imam dosta iskustva, verujte mi, što se tiče teatra i uopšte činjenica da se emotivni odnosi, a pogotovo ti erotski koji imaju strast u sebi,
to nije ni malo lako prezentirati publici, a da ti, kao što si rekao, osjeti svojim grudima da ste bili u tom odnosu i da je to ostalo vama kao publici. Ovaj komad je predisponiran bio za to i meni se dopao, u samom čitanju sam video da to postoji, jer to mi je bio veliki zahtev. Kako to postići? Jer sve ovo ostalo i emociju, tuge, sreće, zadovoljstva, to nekako i možemo da odradimo, naravno vrlo pažljivo i rafinirano da ne preteramo, da to bude doživljaj tamo u publici, a ne samo na sceni, ali ovo je bio jedan delikatan moment, a Vladica i ja smo imali neko duže životno iskustvo i glumačko, u tom trenutku neka mladalačka zrelost i punoća. Pa ne samo to, u tom trenutku, znam da to možda nije adekvatna termin, ali glumački seks simbol. Jeste. Ti si jedan od prvih i upravo o tome želim da pričamo. To je bila nekako zapadnjačka stvar. S jedne strane, evo sad je Boško negde rekao ružni, prljavi, zli, bili smo na predstavi, Boško me vodio sad drugi put, tamo glavnu ulogu igra Ozren Grabarić, fantastičan hrvatski glumac, koji je rekao, volim da dođem u Beograd, jer vi u Srbiji imate nešto što u Hrvatskoj nemamo. U Hrvatskoj postoji kult reditelja, tamo svi tapšu, a u Srbiji postoji kult glumca. E, ti si, kada je sva tvoja i glumetička... Bravo, kako se setila ove rečenice između dva piva. Dobro, to nam je moja. Da, da. Ima tu još jedna stvar, da samo dodam, nastavit ćeš. Gledalište, kazalište i pozorište. Pozor, neki pozor, pažnja. Ima to svoje značenje. Ovo kazalište, što insistiraju Hrvati, prilično je vezano za govor. Ta kultura njihovog govora je na jednom visokom nivou. A kod nas je pozorište u smislu pozornosti, da se uključiš, da se angažuješ, da uđeš unutra i da učestvuješ u komandu. Ti jesi jedan od tih velikih, iz početka i odmah nekako, čini mi se, od kad si se pojavio u ja sad se opet referišem na Stevie Dom, iako to je možda negde samo moja projekcija, ti si postao odmah i veliki glumac, ali i seks simbol. Tako da to je negde vozilo dugo. Iako ti niko nije osporavao glumačke kvalitete. Često to nekako ide, može da bude jedno bez drugog. A ja to ne znam. Mislim, to je sad smetno. Ne. Lakše mu je bilo kroz ovaj odnos. Ajde to, Vladica Milosavljević, ti. Ozbiljno da, mislim, izgleda vama čudno ovako. Ja sam, verovatno, u tom smislu sad izgledam naivno, kao predstavljam se lažno. Ali ja nikada nisam o tome razmišljao. Jednostavno sam radio posao na način da uradim što bolje i što dublje da uđem u problematiku. Nekako smo mi to sa Miljan Dedićem na našoj akademiji učili tako da potoneš ulogu. Je li velika razlika između imitativnosti, znači da imitiraš nešto kako neko. Pa ceo život sam. Ti nisi mogao biti lažni crni, to je nemoguće. Ceo život sam to, mislim, i dan danas se bunim, šta, kako. Ja mislim da ću da se bunim protiv smrti. Ali ona je jača. Takva ti suština. Takva mi suština. Ali to je u stvari život. To je u stvari osjećanje prisustva. Jer je vrlo simptomatično kad se ljudi pomire. Ja ne kažem da ne treba biti umeren, obazriv, pažljiv, jel tako, to je nešto pitanje kulture. Ali stanje duha mora da bude radoznalost, uznemiranost, jednostavno učenje, neprekidno. Ja mislim da to odražava mladost duha. Tako da godine u tom smislu ne igraju mnogo. Ja moram da samo pitam još ovo, da se vratim na ono što sam načela. Ja se dobro sećam, ti i Žarko Laušević jeste bili negde seks simboli, jeste bili ljudi u koje su tolike žene bile zaljubljene. Kako mi sad ti kažeš da nisi bio svestan? Vrlo je, konkretno i Lauš, ja, ali to je bila tu postoji suštinska razlika. Lauš je jedna vrsta toga, a ja sam potpuno druga. Dve nijanse, apsolutno. Potpuno dve različite ličnosti, dve različite senzibiliteta, pa i u tom segmentu. Ne znam, ja sam toga, kako da kažem, uvek bio negde svestan kao čovek. Ne mogu da ne budem svestan, jer naravno vidim i reakcije i ne samo, vidim prosto senzibilitet koji... Vidim, ja prođem i vidim. Pa dobro, Leko, bio si dobar frajer. I bio si svestan toga nekako. Što bio čovjek? Mi mladići ovim godinama smo... Da. Ja sam rekla, momak nam je došao u studiju i stoji mi za to. Ne, ti si rekao sada erotoman, je li tako? Ja sam rekao za sebe da je meni jako bitno. Ja lično mislim da bez erotike. Da. Što je besmisleno živeti.
Ja isto to mislim. Ja to jednostavno ne vidim nikakvu prepreku. Mislim, to baza energetska, da je to jednostavno sila koja pokreće čoveka i pretvara ga u biće koje postoji. Tu je, nije pristalo na nikakvu vrstu umiranja, odustajanja od bilo čega što... Nego je tu. Sad, naravno, može se napraviti neka mera, jel tako, stvari. Ali ja ne znam što kaže ja, moj prijatelj, čim prestane moja želja, ja znači imam najavu za odlazak. Znači mogu u stepu da idem. Gruska smrt. Tako dobro. E sad, ono što hoćete pitam, ajde da se vratimo na ovu predstavu koju smo pričali, da negde kažemo o tome šta trenutno radiš. Zvezda za teatar, kažu, uvek rasprodata predstava ovu koju smo videli. E, tu imate Šabačka linija. Jel? Je li Dušan Kovačević? Jeste, pa mi smo kumovi. Pa to, tako da ja stalno, iako je sad već manji deo života sam živjela u Šapcu, uvek volim da ga pomenem, tako da sad i to čini mi se da su Šapčani negdje i najponosniji na vas dvojicu. Pa to ne znam, mislim. I to ne znaš. U srpskom biću ima, mora biti jako obazriv kad je u pitanju odnos, evo i Novak doživljava svašta, je li tako? Ajde recimo sad, da se malo udaljimo tebe za sekund. El te dira malo ovo što se dešava Novaku? Kako da ne? El tako? Kako ne? Čekaj da pratiš, da ne pratiš, ono vređate. Naravno da, mislim, ne možemo da se sklonimo od činjenice da na takav način se odnose prema, je li tako, njemu ili nama. Da. Uslovno rečeno, pa isto kao i ovaj film, Jasena. Da si rečenicu, propao veliko srpski projekat Jasena, da li uopšte može neko da bude normalan da to kaže? Znači, hoću da kažem, smetamo. Znači, ja mislim da smetamo. Svojim rezultatima ili nekim stradanjima ili nekim imenom ili nekom pričom. Jer ko smeta? Smetaju ljudi koji imaju biografiju, koji imaju nešto iza čega stoje. Znaš, ovo ostalo što je materializovano i spremno za prodaju i što se može kupiti, to je nekako možda praktičnije, možda lakše prođe, jel tako, ali ja ne pristajem na to i moj narod u suštini je nepokoran, ne pristaje i ja zbog toga volim i što sam u Srbiji i što sam deo ovog naroda, to mi je najveći dar koji sam mogao da dobijem uopšte. Kad bi sad razmišljao da biram, verujte mi, ponovo izabro bi, kad bi mogao da biram, kao gde ću se rodim i ko da budem, ja bih usred sve ovih muka, usred svih ovih stvari koje smo prošli, koje prolazimo, opet izabro tu, jer je tu najživlje i najprisutnije. Tako da, da se u suštini svog bića ti si čovjek koji se buni. Tu se završava i ova priča koju si mi rekla za Šabac. Jel tako? Zašto? Zato što u Šapcu učimo od malena da ne smemo da se smejemo drugom ukoliko ne umemo da se smejemo sebi. Tačno je rečeno, ako ne možeš da podneseš humor na svoj račun, nemaš pravo se smeješ drugom. Što je u redu. To je pravi odnos. Onda ne možeš da budeš neko koga će Šapčani sad kao da obožavaju, da se klanjaju i da kažu, a on je naš. Oni će to da kažu. Ali u suštini više će gledati da te olade, kao i u Sarajevu. To su pričali i Brega i Kusta, je li tako? Da te olade, da ti ne poneseš suviše visoko, znaš, da odletiš, nego da budeš normalan. Što i jeste tačno. Najveći uspeh je ostati u Srbiji normalan. A znaš zašto je bitno? Ja mislim stvarno da su ljudi uvek volili da čuju šta imaš da kažeš. Bez obzira da li si na daskama koje život znače ili ovako nekako pričaš o nekim životnim situacijama. I ako ti kažeš da bi ponovo ostao u Srbiji, onda to ima neku težinu. Jer bilo je tu i raznih situacija i raznih vetrova, ali ako to sad kažeš... Imao sam. Imao sam u životu, na primjer, imao sam varijantu koja je zaista nezaobilazna, a obišao sam je da ostanem u Americi kad sam završio akademiju. Stvarno? Da, imao sam konkretnu ponudu da odem na... Pa zato što to se opet desilo slučajno. Jaroslav Zarić, slikar, on je u stvari sada scenograf, opredelio se za to, ali je počeo kao slikar i bio je mlad, zajedno s njim Egon Savin, kao reditelj, Kraka i Olgica, neki naši prijatelji, oni su umetnički fotografi, smo se organizovali da sebe nagradimo time da odemo u Njujork tada. A tada je direktna linija postojala Beograd-Njujork i za male pare smo mi otišli. Od jedne TV drame ja sam zaradio novac s kojim sam 8 meseci po danu u Njujorku, možete misliti. Da. Sve plaća. I a ne, zato što je nas Paso, šta da bio naj... Aha, to je vreme Crvenog pasa. Da, najcenjeniji. Koja je to godina? Pa to je 79. 76. To ima podatak, 76. Najbolji kurs dolar-dinar, 1 dolar, 7 dinara. Tačno.
76. Tačno. I znači imali smo taj crveni pasoš koji je prolazio i na istoku i na zapadu, bio na visokoj ceni. Ja se sećam da je bilo od 40 do 50 hiljada dojč maraka cena na crnom tržištu ako ga ukrao. Mi smo ga čuvali kao oči. I otišli smo tamo i smešteni smo bili na Manhattanu, Greenwich Village, 118, Prince Street 118, zapamtio sam. Ja čak znam i da je Prince Street. Jeste, to je bila granica između Sohoa i downtowna. To jest, pa da, Sohoa i tamo su bili, Greenwich Village je bio stecište i jazz klubova i umetničkog nekog događanja, sećam se, Bottom Line, Village Gate, to su bili klubovi gdje smo slušali Jusufa Latifa, Tommy Browna, sve uživo. To je to bilo vreme. I onda, pošto je bila ambicija da se umetnici iz Evrope povuku u Njujork, zato što je Njujork imao ambiciju da uzme primat u slikarstvu od Pariza, onda su oni otvorili taj prostor i mi smo sasvim slučajno nabasali na ljude koji su naše komšije, koji su članovi te komisije. Oni su nas pozvali na večeru. Sasvim spontano smo se upoznali. Bilo vruće, pa se ja nešto polivo se crevom na krovu. Ta spontanost kad si mlad pa se polivaš trevom na grob i onda te pozovu na večeru, sve mi jasno. Tako se živjelo tamo. Jeste, to sve umetničke te veze. Sve je apsolutno spontano i lepo. Majke mi, tako je bilo. Otvoreni su ljudi bili, nije to bilo takvog zavrata. New York je tako. I meni su podelili mi vizit karte i meni, ekipi, onda smo otišli kod njih na špagete, na umetničku promociju i Geroslav Zarić pokaže svoje slajdove, oni su imali to. Kaže, izvolite, dođite u Ameriku. Vama je zeleni karton obezbeđen prosto na Soho, mi iseljavamo Soho i tu će biti umetničke galerije, možete spavati, živite. Meni da varijantu da ja kao čovjek koji je, čak sam govorio, Jesenjina na pesmu na ruskom i nešto Hamleta na srpskom. O, pa to je čista egzotika tamo. Da bi se pokazao kao. I onda su oni meni ponudili da ja odem na brodvejske te off-brodve, naravno. Tad nije postojao, samo je postojao brodve i off-brodve, a sad ima i tri puta off-off. Broadway, znači toliko alternativa otišla dalje u dramskom smislu. I ja sam u tim pozorištima dočekan kao car, jer ovaj čovjek bio predsjednik komisije za prijem i oni su meni ponudili da ja ostanem tamo. Da učim jezik, da savladam, da mogu na scenu. Šta se desi? Pa velika Jugoslavija. Ne, ostala mi majka u Beogradu, nisam oslužio vojsku, a u to vreme je bilo kad se vratiš sa aerodruma, te voze u vojsku i ostaneš 4 mjeseca duže nego što je planirao. I onda nisam ti odrezio. Ne, daj Bože, 4 mjeseca duže. Da, znači imao sam priliku kod Roberta Ćulija da na nemačkom glumi da ostane kod njega u Teater in der Ruhr u Milhajmu. Imao sam priliku kad sam režirao u Atini da rediteljsku karijeru tamo sproveden. Radio sam Sveti Georgije u Bivaždahu u Nacionalnom teatru. To je bilo ocenjeno treća najbolja predstava u Atini te godine. Znači, otvorila mi se karijera rediteljska, glumačka na nemačkom i i Tomaš Pandur, pokojni me zvao u Maribor. Maribor da ostanem tamo, ali bi tad glumio na slovenačkom. Znači, izbacio sam sve i ostao da govorim na srpskom. I moja profesija je to. Moj jezik, moj duh, moja nacija i odavde sve što je buntovnik Lečić i kroz glumu i kroz politiku, to je moja misija. To je jedan isti posao. Znaš što je divno? Divno je što si ostao iz mnogo razloga, a jedan od ključnih razloga je nedavno bio naš gost. Ja isto imam ćerku Anu, a ti baš imaš puno razloga da budeš ponosan. Stvarno? Da. Bila kod tebe, jel da? Bila je ovdje kod nas. Igra u filmu. O kom smo malo pre pričali. Da, iz Jasenovca, ako gledaoci dobro nisu. Pa, da, ona igra jednu, mislim, ustašku, jedna od logora kao. Nisam još video film, nažalost. U subotu, u 8 na RTS-u premijera. A, bit će na televiziji, da, na RTS-u. Maksa Ćatović se jučer javio i rekli su da je u stvari produkcijni tim odlučio da upravo zbog sve ove priče, da pokažu odmah na televiziji pre premijera. Da ipak lepo daju da ljudi svi vide i ovdje u Republici Srpskoj. Mislim da je to odlična odluka. Da, da vidimo svi, pa onda lepo nek svi odluče da li je film dobar. Previše se priča, pa da pogledaju ljudi da bi znali o čemu govore, jer je tako treba, zašto je to tema koja nije sad uopšte pitanje to srpsko. To je, tema je svaka nesreća na Balkanu mora biti, bez obzira da li se desila u prošlosti, kao što je Drugi svjetski rat, ili sad, mora biti prosto, tako se prevazilazi. Objaviš je, artikulišeš, svi se suočimo s tim i idemo dalje. Kako, kad je Ana rekla da želi da bude glumica, šta si rekao? Bolna tema. Sigurno, sigurno. Mislim da svaki roditelj to osjeća. Da, da.
ja, možda ove porodice starih lekara, advokata, oni možda nekako to familijarno guraju, zato što već imaju biznis, što bi se reklo, imaju ili ordinacije ili imaju advokatske kancelarije, pa to nekako ide normalno. Ali znajući da ona ulazi u malu baru prepunu krokodila, ja nizne. Nije ona nikad specijalno pokazivala nekakvu ambiciju za glumom, ali je tako malo radila po nešto, ali nikad nisam video strast za tim. Pa da bi onda stao iza nje, niti sam ja nagovarao, niti odgovarao, ni sina, ni nju. Ne, ne, uopšte, razgovori naši su bili krajnje otvoreni i nisu imali taj korektivni faktor, nego smo pričali. E sada, u samom trenutku pred krajem, ona je odjednom, kaže, ovo će na glumu, ja uhvaćen, izbjegao sam da mi sin ode na glumu, bio srećan, on otišao na prava, majka mu je pravnica, i super, rekao, bravo. Kad ona hoće na glumu, jao, šta sad, kuda, gde? Ali ona meni kaže mi, tata, ja hoću, kaže, da se prvo proverim. I ona se tamo našla neki univerzitet na Manhattanu u Njujorku, hoće ona da ide tamo. Kaže, čero, niti imam vremena, niti mogu da te pratim, niti mogu to da platim. Ja ne mogu da taj fakultet plaćam. To je 50.000 dolara uz sve stipendije, sve sam ja to video. I ona kaže, ne, ne, ja hoću da se proverim samo. Evo ti, brat, kupim vam karte, idite, ostanite 70 dana koliko možete. I to sam uradio, oni su otišli, ona je to tamo polagala, vratila se, to je neki elitnik, školuje se i za Broadway, i za ovo Broadway, znači i ples, i pevanje, i gluma. I vidim da je skup jako. I kad se ona vratila, posle dva meseca ili mesec i po dana, otprilike, to je bilo leto, ona dobio odgovor da je primljena. Većeg šoka za mene, šta sad? Primljena. Sad kako, vidim tamo spisak, oni su primili nekih 18. Mislim da su iz jedna je mladić iz Nemačke bio, iz Evrope, jedna je Holanđanka i ona iz Srbije. I ovo sve ostalo, Novi Zeland, Kanada i sama Amerika, najviše njih. Ali 18 ljudi. Znači, ušle u neki stvarno ono. Što je za super. Sad ja imam novac i ja bi to sigurno njoj isfinansirao, zato što je to njena sreća i njen put. Ali nisam imao i ne mogu, nemam te pare. I pored 50% popusta koje je dobila kao stipendiju. I ona, ja kažem, pa znaš da ne mogu. Ona kaže, nisam ni očekivala, meni je dosta ovo, da znam da je to to. Posada da treba time da se bavim. I ona se onda upustila i krenula u celu priču. I što je najvažnije, kako da kažem, ne samo zbog efekata ovih koji vi pričate, kako se reaguje na to što ona radi, nego kao čoveka, kao biće, nju hvale. Znači, moje kolege, ljudi koji rade to, to je meni najveća satisfakcija, ovo sa glumom je njena stvar, dokle će doći, ali ovo je za mene najveća satisfakcija, ona je čovek koji se dobro ponaša u svakoj situaciji. Mi kao voditelji imali smo priliku da ju upoznamo i svaka čast. Svaka čast. Jedna vanredna i zrela i pristojna devojka. Da se prebacimo na ono što ti radiš ovih dana i što ćemo uskoro... Je li tako? A da, ovo sad će biti Najčuveniji srpski političar. Ja mislim da čuvenijeg nemam, a da bih rekla da postoje tu i kontraverze. Ne znam koliko ste se takli... Kako ne? Kontradiktoran. Da je za jednog... velikog umetnika koji je imao svoje životne buntovničke izlete u politiku, sad se dohvatiš u jednom zrelom dobu Nikole Pašića. Da. Pa zanimljivo je. Zanimljivo je iz više stvari. Zato što kada zaroniš u priču o njemu, kad vidiš materijale koje možeš da dođeš, onda naravno dobiješ jednu sliku političkog života Srbije, jer on je nosioc te, ubedljivo, najpopularniji političar, je tako. Onda dosta stvari tu saznaš. Drugo, ja sam čovek koji predstavlja Demokratsku stranku, a to je Ljuba Davidović. U to vreme živeo, takođe učestvovao u političkom životu i taj odnos isto zanimljiv. Ta ideja demokratije, ta ideja radikalizma i jednog prilično konzervativnog, ali tako, pristupa političkog, koji je uvek imao tu neku ravnotežu i putovao. A obe su stranke bile patriotske. Jako patriotske, s tim što naravno kod Pašića može se kaže da je prilično u tom konzervativizmu bio nemilosrdan. Da je prilično primenjivao neka sredstva koja u političkom smislu nisu baš bila demokratska. I bilo je zanimljivo to videti. Onda sam video i osvrte ljudi koji danas razmišljaju o Pašiću i tom dobu, pa sam i te knjige čitao i to je isto jedna proširenje percepcije da mogu da kažem slobodno da određene stvari koje su važile i za onaj period važe i danas. I danas, da. Ja sam negde čak
pronašla informaciju da u Montevideo, u filmu, postoji on jedan momak koji je u gradskim klubovima, koji jedini ima kola i koji je momak Nina Janković u filmu. Da, taj da, glavni da, da. Beogradski sin je zapravo bio sin Nikole Pašića, kog je on uspeo i da skloni iz vojske i sve ostalo. Tako da ima vrlo sličnih stvari koje... ima. Da, da. Koje kažu u današnje vreme, ali izgleda da je to kroz vreme. Pa, to je zanimljivo. On je... Izvini. Izvoli. Pa, samo se nadovezujem na priču o tome da je Rade bio... Eto, to je njegov odnos. Sad, to je intimna stvar, naravno. On je, ne možda kažemo da nije bio patriota, ali je bio tu slab. Naprimjer, tu je poslao sina izvan opasnosti. No. A ovaj Nušić je žrtvovao svog sina. Nušić... Tanka je linija tog... Istorija je. To su vrlo delikatne stvari i o tome ne treba... Sad zavisi kako ga je dobio i kakav je odnos u porodici. Mm. To su tanane priče, ali mislim da mu je suviše dozvoljavao, to je sigurno. Kad ćemo vidjeti svog Nikolu Pašića, da li imaš neku informaciju? Pa ja nešto sam čuo da se to sad sprema, da će sada se pojavi. Ne znam tačno, nisam teo ni da zapitkujem, znam da su prolazili i kroz korone, mislim i na snimanje smo imali u tom smislu problema odlaganja i pomeranja, tako da ova postprodukcija i to nisam hteo da se petljam. I samo sam načuo da će to biti uskoro. A pozorište u Ikavanja, pitao sam te korespondencija. U Ikavanju, u Jugoslovensko dramsko subota. Korespondencija, meni isto jedna od dražih. Pogotovo što jako dugo nisam video Slavka Štimca na daskama Koje život znače. Tada kada sam gledao, to mi je bilo jako interesantno. Ti, Anica Dobra, Slavko Štimac. Bane Vidaković, tu je i Joakim. Da. Mlad glumac, on igra. Jeste, šta je s tom predstavom? Pa ona je bila u jednom trenutku obnovljena, mi smo jedan put igrali posle one prve velike pauze, tamo negdje, ja mislim da je to bilo pred leto, i onda smo prestali zato što je neko imao koronu, mislim da je bila Anica prvo, pa posle još neko imao, to se nekako odlagalo, ali to je uvek puna predstava, vrlo gledana i sjajna ekipa, ja volim strašno, mislim, nije uopšte lako igrati to, zato što mi smo sve vreme na sceni, a imamo kontakt, kako to je teško rediteljski, ne između sebe, veći deo predstave, nego prema publici komuniciramo jedni s drugima. Jer smo u korespondenciji, tačnije rečeno, svoja pisma plasiramo kao da je neko tamo i to je naporno, vrlo naporno izdržati, jer to je 2 sata koncentracije stalne. Sigurno, da. A gomile tekst. Gledaoci uživaju. Da, to je očista. Moram nešto da kažem, pošto kako se zove, dolaze nam 1:20, mi inače trajemo do 1, a 1:20 imamo još gostiju koji nam dolazi. Hoću da kažem da nam je udobno i da bi mogli da produžimo još, ali imamo obaveze. Ali imamo obaveze i imamo opomene od režije da moramo da idemo dalje. Mi bismo voljeli sa tom da se dogovorimo da još u nekom slučaju svratiš ovde do nas. Nemate problem. Znači, proleće postoje naznaki premijere. Čim krene ova serija, da je malo odgledamo. Vi ste ozbiljne makazice. Jesmo. Ali prijatelj. I nama je bilo lepo. Tu odmah da se dogovorimo.